Vodu moraš da poštuješ. Sila je to. Kada krene, ništa joj ne možeš. Nama je kuću poplavila, pa smo ipak nekako sredili. Mnogo može da se uradi kada svi daju svoj doprinos. Reka treba da se izliva u svoja prirodna plavna područja tako da ne bi oštetila kuće. Priroda je čovekov najbolji saveznik. Da priroda uradi svoje, a mi da joj pomognemo. Priroda nam pomaže da se prilagodimo klimatskim promjenama. Ovo je važno, misli o tome. Da nam klima štima.